Gospodine ministre, dan visoke zvanica vežbe Viking 18 pripremljen po planu vežbe. Raportira oficir za planiranje vežbe, pukovnik Boško Zorić. Dobrodošli u centar za obuku putem simulacije koji je organizator i domaćin vežbe za izdvojeno mesto Srbije. Osnovni princip u radu je sveobuhvatni pristup u sagledavanju i rešavanju problema. Na osnovu događaja, supozicije incidenata, vežbajući sastavi vrše procenu situacije, donose korektivne odluke i komanduju, to jest usmeravaju angažovanje snaga i sastava u operaciji. Razumevanje medija i značaja medija u multinacionalnim operacijama je od ključnog značaja za pripremu i angažovanje ljudstva u multinacionalnim operacijama. Predmet rada ovog tima nije vežba, predmet rada ovog tima je operacija. Gospodine ministre, izuzetno sam zadovoljan kako se razvija i kako se izvodi vežba. Mi smo prethodnu vežbu izveli 2014. na osnovu mog ličnog utiska i razgovora sa svim licima koja su na vežbi. Za 4 koplje smo podigli kvalitet angažovanja svih sastava. Sve vi ste stari unik preglasa Dejan Stojković, operator na tirni sistem. Sve ove situacije i sva ova iskustva moći će da se iskoriste i u drugim situacijama ako i kada bude potrebno zajedničko delovanje civilnih organizacija i vojske. Antikorupcijske mere, javne nabavke, ali rodne dokumentacije. Gospodine ministre, gospodine generale, ja sam načelnik štaba 4. motorizacione brigade. Međunarodna komandno štabna vežba Viking 18 ima cilj da se pripadnici vežbajućih sastava upoznaju sa mestom, ulogom i zadacima civilnih i vojnih struktura u kompleksnim mirovnim misijama.